Vučić planira da otvori kancelariju za brze odgovore, jer, kako kaže, na taj način će privući investitore. On smatra da smanjenjem birokratije i borbom protiv korupcije i gradskih monopolista može da se poveća privredna aktivnost sa samim tim i otvore nova radna mesta. U aprilu ili početkom maja najkasnije bit će održani izbori i ti izbori su naša poslednja prilika, rekao bih, da stvari počnemo da menjamo i da obezbedimo više posla za naše građane, više posla za našu decu, da im garantujemo drugačiju perspektivu i bolju budućnost. Ovde od 6.000 ljudi koliko je nekada radilo u Prvoj Iskri, danas pogledajte kako se muči Barić da preživi. Zato je naš prevashodni cilj i prevashodni posao u narednom periodu, a to je da obezbedimo što je moguće više radnih mesta. Nakon obilaska fabrike, kandidat za gradonačelnika Beograda Aleksandar Vučić je u Obrenovcu održao tribinu na kojoj se obratio građanima. Ako budem video da Srbija nije krenula u boljem pravcu, ja lično mogu da vam garantujem jednu stvar, da ću da se sam sklonim posle 6 meseci, pa neka dođu neka druga deca, neki bolji, pametniji, neki koji su u stanju da urade, jer mi je važniji život Milice i Danila mojih i vaše dece i vaših unuka nego nas koji smo već dosta toga prešli, jer ne živimo samo za sebe, već živimo i za one koji dolaze posle nas. Vučić se zalaže za podjednako ulaganje u prigradske opštine kao i u centar grada da bi Beograd mogao da se ravnomerno razvija, jer to treba da bude grad u kome svi imaju isti tretman.